Mislim da činite veliku grešku, mislim da će životna sredina nakon ovih odluka svakako pretrpeti određene posledice i mislim da ćemo jednoga dana, a nadam se vrlo brzo, opet sedeti ovde i raspravljati i da će ministarstvo imati potrebu da ponovo definiše koliko sredstava u ovoj zemlji treba da se potroši na životnu sredinu, jer je ona važna. Ako vam je Skupština odredila da iz tog fonda štitite životnu sredinu i da otklanjate posledice zagađenja, pa to je trebalo za to koristiti. Zbog nenamenske korišćenja sredstava Vlada je odlučila da ukine taj fond. Ne verujemo prosto da u budućnosti, ne želimo da dođemo u sumnju, da dođemo u situaciju da u budućnosti razmišljamo da li će neko da se ponaša neodgovorno kao što ste se vi ponašali. Ukidanje fonda je potreba da vi centralizujete ceo novac ove države u vaše ruke i da vi to potom raspoređujete prema vašem nahođenju, prema vašoj politici, prema politici vaše stranke. To je vaša namera. Ali to nemojte da radite gazeći prethodnike i pogotovo nemojte raditi koristeći argumente koji apsolutno ne stoje. Sve što ste pročitali je laž. Ne znam da li je vama jasno da ste vi kroz nenamensko trošenje tih sredstava potpuno napravili medveđu uslugu imidžu tog fonda, bez obzira što ste plaćali 30.000 evra nekim tamo firmama da vam poboljšaju korporativni imidž. Kako mogu da vam poboljšaju korporativni imidž kad ste parama namenjenim za ekologiju trošili za ove banalne stvari kao što su održavanje kola računara, a plus ove krupne stvari za subvencionisanje uvoza polovnih akumulatora i otpadnih guma.